Regler. Čisto da spitam, znači, da li... Gera, obuka za geronto domaćice, redovanja li poziv, završeno, tako? Jesko. I sada je pitanje koje? Pitanje je isplate prevoz. Dobro. Po kom osnovu su oni nama isplatili, ne ime polumesečno ispada da je polumesečno karta. Da li ste vi to stavljali? Jesmo. Uredno tekuće računa da stavili ste kartice za odnosno poslede. Da, i onda smo punjavali zonu prvu, drugu, dakle notujemo i to smo dostavili sve. Znači, s tim što nam je rečeno u startu, da kupujemo pojedinačne kartice, znači dnevne kartice, i da ih čuvamo u nekoj koverti kako bi kasnije oni mogli nama da isplate u tom iznosu. Ne u iznosu mesečne. Da bi na pola tako prilike je rečeno da odemo da uzmemo one potvrde o mesečnom, tako, mesečnim karticama i od dnevnim. Da, na osnovu tih potreda vama je isplaćeno sve, jel tako? Ne, na osnovu nije. Sad je da nastavim, ja sam bio u blagajni, rekli su da izvinite. Rekli su da oni imaju model po kome se isplaćuju sve obuke i za to što smo mi predavali nema veze. Ali ja sam vas razumela da ste ne ponavljali, da ste vi predali potvrde i na osnovu tih potvrda da li je vama isplaćeno? Ne. Ja sam dao 2800 dinara, dobio sam 1300 dinara. Jeste li vi u rokovima onim koji su predviđeni? Naravno. Znači sve šta je rečeno, to smo završili. Evo sad, meni je upravo sada, pre pola sata, stigla poruka, 1050 dinara su uplatili. Ona je geronto domaćica. Ponovo 1050 sada su uplatili, da li je to za februar, za... Ali ste stavili potvrdu, e pa verovatno, za februar, za... Ali opet, mi smo 7-8 dana bili po 280 dinara. To je računamo sada na osnovu potvrde. Pa na osnovu potvrde smo odeli i na mesec, znači i na mesečnom... I one koje su nam rekli, dnevne kartice da kupite. Oni su svi dve zone. Dnevne da zanemarimo. Pa kako da zanemarimo, kad su nam tako rekli. Izričito da kupujemo dnevne kartice. Ali ste, koliko sam vas razumela, priložili i mesečne kartice? Ne. Ne. Potvrde. Rečeno nam je da priložimo. Potvrde je vršeno isplaćivanje. Kod koga ste bile gore u blagajni? Nemam pojma. Ja ne znam, kako zove cura neka. Nije bila žena nekako smo mi bili. Žena sada je bila u blagajni. Daniela, kako se zove? Ma, nemam pojma kako se zove, nisam ne pitao. Ne, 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 če da se napore? Prvo naloče koji mi se godi mi je prednice... Ona je na godišnjem. Dajte da ne pričam, znači nama je koleginica koja je na godišnjem odmoru... Ja sam u februaru, u januaru sam 4,5 hiljada. Čekaj, ja sam ovaj. Znači, vaša koleginica koja je sada na odmoru nam je rekla da skupljamo kartice svakoga dana, da će nam biti to refundirano, te dnevne kartice. Jedan naš kolega je imao polumesečnu kartu, kupio o svom trošku i ona mu je rekla da se snađe negde da nađe kartice, jer neće moći da mu bude refundirana polumesečna karta. Da bi posle desetak dana obuke rečeno nemojte da skupljate više kartice, donesite potvrdu. I koju potvrdu donesete? Kada donesete sve potvrde. Vezano za obuke za tržište rada, ko vrši isplatu ovih troškova i ostalo, to je kod tebe? Za lica, ovde su samo obuke za geronto domaćice kod mene. I negovatelice. A koji je broj? Da, Gaga. Nema je. Dobro, ništa nisi ti u toku sa tim. Pa ne, ovde imaju licima manje uplaćeno u odnosu na potrebe koje su podneli. Aha. Pa mi, za februar pričamo, znači mi su imali cijelo januar u redu, a za januar? Januar i februar.
To se radi na osnovu prisutnosti. Da. Ali to ima kod tebe taj primjerak, ima. A za januar koliko vam je bilo isplaćeno? 1700. Ne, vama 1700. Znači, a koliko je trebalo da bude isplaćeno? 2800 za, ne 2000, 3000 i koliko reče? Koliko je baki? Baki bio 12 dana. 12 puta 280. Da. Koliko je za januar trebao da bude isplaćeno? Za januar 3360. A nama oko 4 nešto smo u nedelju dana prevazili. Da. 4 i 8. Skoro 5. Dobro, jedva danas imamo. Ovi su da taj isplaćeni. Da, ovi su da taj isplaćeni. Čak je rečeno da ne može da se isplati mesečno, ali mora dnevno. Nije ni dnevno, nego pojedinačno. Ništa je problem, da moramo pojedinačno, onda vidimo u čemu je problem. Znači, nismo se onda lepo razumeli. Nismo. Isplaćuju na osnovu potvrde. Rečeno nam je da skupljamo kartice. I dalje se... Stavljate mesečne karte, radi se po ceni, cena prevoza najjeftinijeg prevoza. Čekajte, samo malo da vam kažem. Znači, ako vi kažete da ja danas to uradim, i ja kad to uradim, vi kažete ne, to nisi trebalo rešiti. Tako nam nije Jelena rešila. Ali u redu je da koliko sam vas razumela, vi ste svi zastavili posle potvrde. Ne znam šta je potvrde. Problem je što smo mi ceo januar kupovali dnevne. Na kraju januara je rečeno se dostave potvrde, ne dnevne, nego pojedinačne. Znači, i hoćemo pare za pojedinačne kartice. U našim ovim instrukcijama, verovatno se Jelena i time rukovodila. Znači, ja ne znam, sada na osnovu ona je verovatno vama dala mogućnost da dostavite i dnevne karte i potvrde. Ne, znači, isključiva je bila... Ne mogu da pričam sada, pošto nije tu prisutna, pa da kažem. Dobro, onda mi prekidamo sa daljom obukom. A samo je pitanje, vi ste još i u toku obuka. Jeste? Jeste. Znači, ja sam... Do aprila. Do aprila. Ja sam dao 5600 dinara za prevoz. Dobio sam 1300 i ne želim više da finansiram Nacionalnu službu za zapošljavanje. Ali zašto niste uzeli potvrde i na osnovu te potvrde plaćali onu cenu koja je banalna? Zato što sam uzeo, gospođo. Svi smo popunjavali, dali su nam pisane. Kako ne može? Ko putuje liniju, koju liniju? Kako ne može? Kako ne može? Imamo 60 dinara za prvu zonu i 80 dinara za drugu. I da se vratimo nazad, to je 280. 10 dana 2800. 20 dana 5600. Plaće se po ceni najjeftinije. A zašto smo nadali da popunjavamo ono? Zašto smo mi kupovali kartice? Čekaj, ne možete, vi kažete idite taksi, mi ćemo da vam platimo, ne znam, voz. Mi plaćamo cenu najjeftinijeg prevoza. A što nam ne kažete? Ja pretpostavljam, koleginica. Ne, koleginica je rekla, ona i dalje priča, gospođa tek treba da ide na obuku. Znači, opet su joj rekli da skupljaju kartice pojedinačne. Ta ista koleginica je rekla da treba mokraće i stolice i bris za ovu sanitarnu knjižicu, trebale fotografije i stolica. Pa smo morali da trčimo fotografiju, da uzimamo, plaćamo po 300 dinara, a imali smo kući. Znači, totalna neorganizacija. Da, onda, sertifikat su dobili na običnom papiru, odštampano sa nekim pečatom, niko živi ne priznao to. Možeš minut, molim te kod mene, ajde. Sertifikati su drugačiji. Da, u biznisu, u Evropskoj uniji nisu. Ma nema veze. A jesu važeći u Evropskoj uniji? Ne, ja mislim ovdje koliko prvaka. Nema veze, ja sam poslao, ljudi su mi se nasmejali. Ja sam poslao sertifikat u Švedsku, ono su rekli da morate, šta je ovo papir? Da nije validan kao za tamo. O papir, običan, glupi. Na kome je pečat neke agencije iz Beograda, mislim, nema... Pa na ceo, da mi... Izvođaš, super. Dok je on, recimo, u startu, on i Baki, odmah, znači, pre početka obuke su decidirano naglasili da upisuju, znači, taj kurs ili obuku, kako već, isključivo zbog odlaska u inostranstvu. I da li oni, po završetku, sa tim sertifikatom mogu
da radi u Evropskoj uniji, gde je vaša koleginica rekla da... A on je bio izvođač rada. Može. Izvođač obuke prisustvovao nekom času. Ne. Jeste. Na času. Ne, kod nas je bio kod Geron... Oni iz Beograda iz te agencije nisu prisustvovali, prisustvovala je gospođa Jelena i gospođa direktorka iz staračkog doma Ivana. Znači, samo na C je Tanja, na C je Tanja, kod nas nije bila. Nije bila. To je pitanje Tanja. To nije valično. A Tanja je rekla, da ovo važi u Evropskoj uniji. E, to. Tanja nam je to rekla. Da. To je ovo... I nisi bila mi rekla. Da bi se nešto radilo, da nije rekla. Ona je rekla da su validne i rekla, ako želite sreću, idite u našoj zemlji, ako hoćete para, idite u inostranstvo. Da, i da možemo da pojmo agenciju i tako dalje. 44. Ona je rekla da je da su validne u Evropsku uniju, sad ja ne znam, nisam nije. Ne znam sada šta da vam kažem po tom. Pa ne znate, ne bismo voljeli da dođemo sad na konkretno ja, ne bih želao da dođem u situaciji da ja odradim praksu, uzmem taj sertifikat, odem na primjer u Nemačkoj i meni tamo kažu izvinite ovo ne važi. Znači zašto sam ja onda 3 mjeseca ovde išao na ovu? A on je im na radničkom ovaj, platio prvu ratu, hteo je da završi. Slavice Vučević, izvini molim te što te ovaj... Ništa. Samo pitanje je vezano za troškove prevoza. Nije samo za to, to je jedno od tri pitanja. Dobro. Ja pitam to. Obuka za gerontodomačice, Jelani mi je sve, obuka za gerontodomačice i za negovateljice. Podnosili su, znači imaju mogućnost za troškove prevoza da dostave šta? Kao dokaz. Više mogućnosti ne... Kartice, znači kartice svaki dan da se skupljaju. Što su skupljali? Skupljali smo. Jeste to doneli, predali? Nismo. Nije tražio. Niko nije tražio. Nama su tražili, tražili su nam uverenje pojedinačnih... Da, ili potvrda autoprevoznika, ovo si... To smo doneli. To smo doneli, a pojedinačne karte nam nije uzeo. I ona je naš. A, to je ista priča, da. To smo uzeli u javnom prevozu, potvrde o visini karte mesečne i... Nismo predali. Pojedinačne, to smo predali Jeleni još odmah, čim nam je zvala, odmah smo otišli i doneli smo. Po provanju što sam ja konkretno za januar mesec dao 2800 dinara, dobio sam 1300. Eto ga provanju. Evo meni pojedinačno, ja ovde imam 5 i nešto potrošeno pojedinačno. A nije nam uzelo, ne, 1700 dinara smo dobili. A one su dostavljali Bosni i Hercegovini. To je Jelena tražila. Zato vas ja pitam, da li ste pored svih pojedinačnih kartica dostavili i... Pojedinačno uopšte nisu uzeli. Tražili su oni išli po potvrdi. A pojedinačno nam nisu uzeli, nisu ni tražili. I tražila je potvrde i za mesečno, i za... Ja danas nisam otišla, nisam imala za pojedinačno. Pojedinačna kartica. Ali tamo stoji, znači, u ugovoru na osnovu izveštaja o prisutnosti polaznika. Dobro, okej, to niko ne spori. To niko ne spori. Pa evo, spomenu što sam dao 2600, dobio sam 1300, eto. Gospodžo, ja ni jedan dan nisam izostala. Ja sam dobila 10. Pa kako onda da refundiramo me celu karticu? Pa kako da refundirate celu karticu? 10 dana je trajala obuka nama u januaru mesecu. Pa za toliko dana nisam refundirano. Ali nije ako cena pojedinačna. Umesto 280 dinara svaki dan. Pojedinačno. 280 dinara. Druga zona, 2860 dinara. Za 10 dana. Jer mi svi živimo, tako smo i pogunjavali, prva zona, dok od kuće dođemo do trga, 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 niko nije pominjao mesečnu kartu gospođo kad smo mi krenuli na obuku. On je imao mesečnu kartu, rekao je da ne može da se refundira mesečna karta. Ja razumijem da vi vama ništa nije jasno. No gde vam nije jasno? Nama tako nije jasno, isto. Ajde da rezimiramo, konkretan primjer. Bili 10 dana na obuci. Da. 10 dana puta koliko? 280, 2800. Ko je 280? 60 do centra, 80 do doma, 80 do centra, 60 do kuće. Jer mi smo popunjavali, davali su nam listnik da popunimo kojom linijom idemo do trga i od trga do mramora kojom linijom idemo. 60 i 80. A dostavili ste kartice, odnosno potvrde za drugu zonu? Ne, i za prvu, i za drugu, i za mesečnu. Sve su nam tražili. Da, rekle koleginice da sve potvrde donesu, mi smo sve potvrde. Čak je rekla da ne kupujemo mesečne nikako. Da, jer ne može da nam refundira. I da beležimo pozadi.
I mi svi imamo jedno kuhu ja kartica. Ja pojedinačno imam. Ja računam da je to stvar u tome što su oni stavili sve. I onda su se isplata vršila na osnovu cene na jeftiniju prevoza. Verovatno. Ja sam to, ja vam to pokušavam. Dobro, dobro, dobro. Ja vama kažem šta je nama rečeno. I mi smo po tome sve što nam kažete, mi uradimo. Ja, ali ja vam kažem na osnovu čega vam je isplaćivan. Dobro. Što smo doneli, ali mesečne karte. Pazite, znači vi ste nas poslali po jedno, isplatili ste nam drugo. A drugo, pitanje ono drugo, da li imaš informaciju vezano za ove obuke koje se završe po IPA projektu? Ko je po IPA projektu? Pa mislim da smo svi. Svi. Po IPA projektu? Ima, na memorandumu ima značka Evropske unije. To su sertifikate na mašice, a mi tek treba da dobijemo. Na papiriću, štampano. Da. Ja koliko znam da su međunarodno priznati. Tako ja sam to poslao, ja sam to poslao prijatelju u Švedsku koji radi ovaj, u staračkom domu u kadrovskoj službi. Samo se ne sme, što nema veze, mora da ima, zna se kako izgleda diploma. Ko je? Da se prevede nešto. Pa ništa dobili nisu. Da će biti i na engleskom i na engleskom. To je na ćirilici sa slovnim greškama. Nema engleski nigde tu. To je ćirilica sa slovnim greškama. Mislim, vidite, ja takve papire mogu da naštampam kilo. Šta je napisano, ali generalno je bitno ono što je vama koleginica koja izvođe čovjeka, znači Tanja, da. Znači, jer ona je u suštini... Ona je rekla da su priznate kad je bila. To je ovaj Eskulap, ili tako? Da, ovo je podizvođači, glavni izvođač i je Panacea. Znači, možete slobodno njih da kontaktirate, ako je to vezano sa... Nemamo mi veze sa tom Panaceom. Mi smo pozvani od strane nacionalne službe. Onda možete slobodno da isposredujete nadalje, jer mi... Ja znam i kažem da je međunarodno priznat. Čim imate ovdje... Dobro, ta Panacea će da kaže, imate znak Evropske unije, pozovite odakle znate. Pa zato što kontaktiramo svaki dan i upućujemo nezadovoljne stranke izvođačima. Znači ima puno nezadovoljnih strana. Pa ne. Pa ovde vam je puna kancelarija. Ali bilo je našo kura. Bila bi i ranije nego ste... Jedino smo i mi na obuci. Ne, na obuka. Znate koliko obuka ima? 18 ili 20 obuka. 2 ciklusa, to je 36 obuka. Ne računajući generalno domaćice. Meni interesuje šta ćemo u ovih kartica. Ovo ide na osnovu potrebe koje ste vidi. A šta ćemo sa gubitkom para? Mi smo dali pare, mi pare hoćemo. Nema tu gubitka para, znači isplaćuje se po ceni najjeftinijeg prevoza. A zašto nam je rečeno da koristimo skuplje? Ja zato kažem, ne mogu da pričam u ime kolegice. Ja vam pričam. Sumim da je rekla, znači bilo šta drugačije. Ma evo sad vam ušla ova koleginica i kaže vam jedno, isto to. Rekla je da skupljamo pojedinačno. Molim vas. Molim vas. Ili, imate tri mogućnosti. Molim vas. Ili. Nije bilo ili. Znači rekla je samo to i ništa drugačije. Ja znam kako ja vodim ono što ona kaže. Čekaj, evo, dobro, ili. Eto, mi smo izabrali varijantu da svakog dana kupujemo kartice. Ali ste dostavili i potvrdu. Ali ona je tražila da ste dostavili potvrdu. Šta ne možete? Jel možete da pozovite telefonom i da vidite šta je? Šta biste rekli, ja sam načelnik ovde, koleginice sam iznad. Znači, apsolutno ništa drugačije ne može da kaže ona u odnosu na koleginicu koja radi isto. Ali mogu ja sam nešto vam kažem, da vam saslušate. Kad smo pošli na tu obuku, ja sam pitala da li možemo mi da kupimo mesečnu kartu, pošto je počinjala od 11. Ona je rekla, ja ne mogu da vam refundiram, jer vi kaže ne idete i subotu i nedelju. Kaže, bolje da kupujete pojedinačne karte, na osnovu tih karta mi ćemo vama da refundiramo svaku kartu. E sad, kad je došao kraj, potpisujemo. I na ime odlaska. I možemo uzeti mesečno, oni se pojavio jedno jednog dana tamo. Da, meni vam zbunjati da završ. Kad smo sad završili, onda su isplate drugačije. Znači, sad ispada, jer mi smo odneli potvrde za cenu pojedinačnih karata, za prvu i drugu zonu, jer svi koristimo prvu i drugu zonu. Ona je to uzela, međutim, nama su prvo dali cenu mesečne karte. I ja kad sam to videla, ona je nama rekla cenu pojedinačne karte. Kažem, daj da uzmemo cenu pojedinačne, tako da mi tražila. Međutim, kad smo mi doneli sve to ovde, ona je tražila i cenu mesečne karte. Da, ja sam se vraćao nazad da donesem cenu. Zašto? Tako treba. A sad da vam kažem,
kažem sledeće. Sad, ova žena je iz druge grupe gerontodomaćica. Te i treba da počne. Najgore, što se sad ista priča ponavlja. Kupujte, evo ono neka vam kaže. Isto, pojedinačne. Na informativnom razgovoru. Da, da, da. To je ista priča. E pa, gospođo, ja moram da vas demantujem jer nije bilo tako jer sam na informativnom i ja bila. I rečeno je ili, ili, ili. Znači, ništa drugo je organizator programa zapošljavanja ne može da organizator Okay. Na vašem okay. Ne mogu, nisam bila. Ok, samo mene. Znači, ili, ili, ili. Eto. Mi smo izabrali jedno ili dobili smo drugo. A zašto, ste nam tražili? Ne mogu da vam kažem, ali vi ste zašto ne možete da nam kažete? Zato što kažem vam, postoji mogućnost... A kad ćete da nam kažete? Upravo sada vam kažem, znači imate tri mogućnosti. Izabrali smo. Svaki organizator obrazovanja odraslih kada drži informativni razgovor, kaže ovo što je... Dobro, nije rekao. Dalje? Dobro, nije rekao. Znači, mogu da kažem, nisam bila prisutna... Nismo imali priču. Ej, slušajte. Prijavi se odabir samog lica. Pogledajte, ja jesam... Mi smo imali nametnu to da donesemo sve normalno. I rekao, donesite ili pojedinačne ili potvrde. Nego nas je zvala da hitno dostavimo potvrde. A prethodno nam pričao da skupljamo pojedinačne. Džabe ponavljate, hoću 5600 dinara. Na osnovu onoga, činjenično... Ja vam kažem koje vam je stanje. Znači, ozbiljno vam kažem koje je stanje, 5600 dinara. Da, izvadite pare da platite. Pa kako ja mogu? Za vam pojma. Hoćete dokaze? Evo sad ću da vam dam dokaze. Evo vam dokaze. Evo vam dokaze. Te dokaze koje ste tražili, niste uzeli. Uzeli ste druge dokaze. Uzeli ste... Istovno vreme koje sam bila. Ja uopšte želim stvarno da se dogovorimo... Čekaj, na osnovu kojih... Na osnovu čega sam ja dobio 1300 dinara? Na osnovu onog... Ma daj, bre, šta pričate, bre, mame, bre. Jel vi verujete u to što pričate? Ja ne mogu da kažem... Konkretno, onako, konkretno vi verujete u to što pričate? Ja verujem da je organizator obrazovanja odraslih odradio sve kako treba kao što... A onda ste poromašili veru. Apsolutno, bilo koja druga varijanta sumnjam da je bilo. No, čega vi sum... Pa čekajte, opravite nas na nebulozne. Pa hoćete da vam pozovem još ljudi koji je bilo da vam potvrdi isto to? To nije dovoljno. Ja ovu vezi ne, slušajte. Priznavanje diploma, to znači da kontaktiramo Panaceu. Znači, vi sa tim nemate ništa. Ne, gospođo, slušajte. Da su validne. Slušajte. Tanja je nama rekla kad je bilo da su validne. Znači, ove diplome nisu validne. Poslao je u Švedskoj i rekli su mu da to uopšte nije važeće. Gde, kome, kada, kako? Pa lepo. U petak. Kontaktirajte Panaceu. Imamo tamo... Čekajte, dobio sam tri pitanja, ću da vam odgovorim na tri pitanja. Prekidate me da odgovorim gospodinu. Znači, kontaktirajte Panaceu, koji je glavni izvođač ovih obuka. Što mi da kontaktiramo Panaceu? Ako neko sumnja u validnost sertifikata, jer su oni u kontaktu sa predstavnicima Evropske unije koja finansira ove obuke. Ja vam dajem najnižniji kontakt. Dobro, znači vi kažete da to vredi preko. To je tako i nama Tanja rekla. Časna pionirska reč. Tanja iz Panaceje i bila kod nas. Ako hoćete časno napisanu reč, kontaktirat ćete izvođača. Znači da vam to pisano... A meni interesuje, znači, oko ovih kartica znači nikom ništa. Nikom ništa, plaćena je najniža cena. Mislim, ja vas razumem, vi ne možete da kažete drugo ništa jer to je tako. Ali onda spadala smo mi napravili grešku, da smo nabili smo štećeni. Nebili smo samo izabrali pogrešnog izvođača radova. Nebili smo da odnesemo samo potvrde za ove pojedine. Daj, trebalo je. To me ne zanimalo. Nebili smo samo kartice koje smo skupili. Rečeno nam je kartice smo skupili. Mi smo garanto domaćice, a osnovna godina. Mi smo svi krenuli zajedno. Ali smo završili. Da, mi smo završili, da. Napišete vi, znači, kako se kaže? Primetbojili već kako, dobro. Da ste priložili, znači, ali znate šta je sad tu problem? Šta je problem? Što uopšte niste priložili dnevne kartice. Pa evo što nas zavljamo. Potvrdu. To je bio već izvršen čin, ona nas je zvala. Ne, jedno je preko puta kancelarije. Po hitu da se donesu, da se dostave potvrde i direkcije. Pirološki sam donao. Vi ste dostavili samo potvrdu. Da. Ovaj,
sve kako nam je rečeno, sve kako nam je rečeno, tako, ali sad ću da vam ostavimo. To ide uz određenu dokumentaciju, određeno vreme, ovo je sve gotovo, završeno. Gotovo? Refundacija. To ćemo da vidimo, gospođo. Zato što to ćemo da vidimo, gospođo. Ja kažem, komisija, hoćemo da izađemo u susret svima, napišite ono čemu se, gde vidite, mislite da je nastao problem, napišite. Taj dopis možete da brate do ovu pisarnicu. Kancelarija broj 4, možete da se podelite po obukama i tako. I ono ćemo mi da vidimo šta je kako dalje. Jedino što ja sada mogu da... Evo ja danas nisam otišla, nisam imala mogućnosti. Napišite to sve što vi vidite kao neki nedostatak ovde. Znači na jednom, u okviru jednog dopisa, pojedinačno ili zajedno kako god hoćete. I ostavite dole na pisarnicu, mi ćemo to da vidimo da prosledimo i izvođaču obuka, da vidimo šta je kako dalje, pa ćete da budete blagovremeno obavešteni. Šta da radimo umeđu vremenu? I oni su vodili evidenciju. Umeđu vremenu ništa. Čekaj, umeđu vremenu ne radimo ništa. Pa da idemo na obuku ili ne? Ne, umeđu vremenu ne radimo ništa. Recimo, pošto sam, primam socijalnu pomoć, samohrana sam majka. S čime da idem? Primam socijalnu pomoć, živim pod Kiriju, ja danas zaista nisam mogla, evo i on zna, pitala sam sinoć, nisam mogla se snađem za 300 dinara da odem. Tako i sutra. Sutra je uplata socijalne pomoći. Znači ja u toku dana mogu da uzmem. Ja primam 7.000 dinara socijalnu pomoć. To zna i kako ću ja 5-6.000 da dam samo za prevoz. Evo, a recimo piše mi se 20% mi se skida to što ne... Možeš 20% da odsustvuje. Sad ja šta da radim, kad nisam stvarno nisam bila u mogućnosti da ode. Molim, stavite sve to... I kako sutra da odem, a 20% već gotovo. Šta da radim? Da se snađeš za novac i da to je što se treba sertifikat. Da se snađeš. Pa to je za sve. Stvarno ne, jer ja sam tebi treba i da se snađeš. Nije ništa da je. Da uzem na mesečnom nivou karticu i obrata. A ovo nisu uplatili. Ako ovo upozori onoga, ovo imamo pravilnik, taj ko je da li je rekao šta je rekao, nemam pojma. To zaista ne znam drugo, evo pa ako vi mislite da postoje neko treće rješenje, kažete, ali znači... Ja sam sad bila kod moje savjetnice, rekla sam da sam evo već 20% to, šta da radim, skinut ćete me s biro, znači nije do mene, da su mi uplatili kako treba, da uzmem ovaj karticu u mesečnom nivou i okej, nije bitno. A i prvo mnogo kasno kao uplata. Ali recimo, kako sad sutra ja da odem, šta da radim? I tih 1300 dinara je došlo kasno, 10. februara, mislim, ta mesečna mora da se kupi s početka meseca, meni ne znači... Dobro, rečeno je da mi trebamo da finansiramo nacionalnu službu mesec dana. Ali hoću da je finansiramo ako hoće da mi isplati to što finansira. Međutim, meni je isplaćena trećinka. Ma ne finansiramo mi nacionalnu službu, finansiramo sebi svoje diplome, nemoj da ukaši ti. Jes, brigam. Nego što su oni samo hteli da nam pomognu da dobijemo. A ja sam to mogao da finansiram i da platim na radnički. Šta sam dobio sada? Znači, vi ste sve ste razumeli o čemu se radi. Znači, jedan dopis ovde nama, pa ćemo i da prosledimo kome šta treba dalje. Vi samo da nam pomognete da kažete da smo mi mnogo više dali, a uplaćeno nam je na tom mesečnom, na tom najnižem, najfinijem, to je mesečne. Da, dalje, Slavice, molim te kažem, vezano za prevoz. Ono što pričamo od početka, znači da ponovimo priču. Najfiniji prevoz, mesečna kartica ili polumesečna. To nije rečeno, ljudi, nama je rečeno svakog dana. Znači, to prilažete, da. Ili mesečna kartica. Sad je kasno, gospođo. Ne može i kartica i potvrda. Sad je kasno, gospođo. Sad je kasno, gospođo. Mi smo već pare dali. Nemojte vi toliko na mene, nisam vodila. Pa čekaj, ne mogu ovde, nemoj na mene, nemoj na mene. Pa na koga? Ja ne napadam vas lično, gospođo, ja napadam vašu službu. Vi ste ovde ispred vaše službe, znači ja prema vama lično. Nemam apsolutno ništa protiv, ali vam kažem, znači vi vodite službu koja laže ljude, skupljajte kartice da vam posle ne damo kartice. Ali nije logičnije ovo, nije logičnije da se pojedinačna karta plati nego mesečno, ja mogu izvaditi mesečno i dostaviti, a da se ne pojavim uopšte. U Europskoj uniji, priznato je to, sertifikat.
To zovemo panaceu, nemoj oni, pojmo zovemo panaceu. Ja moram da imam za panaceu. Prijatno moram da idem. Samo da napomenem da sutra i da opet dok ne ulegne uplata sobi, ja ne mogu. Neću ni ja, iako imam pare, ne želim da ide. Ja sam primoran, pa nemam ni ja. Ja imam, ali neću. Ja vam ikad završite. Ja sam izvinjala, moram preko pišanice. Ok. Ona svaka posebno ili ćemo... Ne, brez pojedina, zajedno na jednom papiru. Možete samo da naglasite obuka za negovateljice i obuka za gerontologičke. Oni još uvijek negovateljice. Pa ću vam to što je potvrda, ponavljam se milion puta, to što je potvrda priložena uz izveštaj o prisutnosti dokaz koji na osnovu koga se vršila isplata. A kad će biti sada isplata za te kartice, barem sada da u martu kupimo s početka? Da ne kupujem dnevne, mislim, skupo mi je, a evidentno da se to ne plaća, nego sam već... Da li je podnet izveštaj o prisutnosti od strane ovaj... Tamo je, podizvođača. Pa iz doma da uzmeš? Da, da uzim iz doma. Pa to tražite, o prisutnosti na obuci. To vi završavate, vaša služba to završava sa doma. Da, ali pogledajte, sad mi kupimo mesečnu kartu i nama računate samo jedan deo te kartice. I? Sve, ja bih, kažem vam, da je do mene, znači, apsolutno koliko ste pravili, platili prevoz, toliko bi bilo refundirano. Ali do koga? Ja, do papira koji zostavite. Ne, mi smo samo smo pogrešno obavešteni, nije nas lepo obavestila Jelena, nas je obavestila kako treba. Došlo je do ne, mi smo verovali njoj. Znači, kako nam je ona govorila, tako smo mi radili. Ali da vam kažem, evo, čuli ste koleginicu koji je isti organizator obrazovanja odraslih kao i koleginicu. Imate loše radnike. Ali ona je rekla tri varijante. Vrlo, vrlo ozbiljan posao ste poverili lošem radniku. Neko ko ne zna da radi svoj posao, očigledno. Da vam kažem, ona... I koja je neinformisana. Zašto ona nije tu sad da s njom? Pa na godišnjem odmoru. Slušajte, to na... Mi smo nezaposleni. A rade nesposobno. Ona nas je u zadnjem momentu najavila, dostavite svi potvrde. Ne želimo uopšte da ispravljamo nečije greške. I ne treba da ispravljamo krive linije, znači radimo kako je po propisima, mi radimo po procedurama, svi na isti način. Dobro, mi smo završili koliko oštećeni ili neoštećeni, ali ovi sve će oni do aprila, kako će oni sada. Čeka vas ova priča, od početka znate šta ćete da dostavite. Ne, možda počinjemo sad, mi 20 trebali smo danas, pa nismo. Biće to 22. i 3. Znači, meni se, sad ne mogu da kupim ni mesečnu, ni polumesečnu. Ti si kupuješ li jednu i samo mesečnu. Vi ćete, nećete pre prvog da krenete. Pa ko će, rekli ko će. Mi smo 11. krenuli. Znači, 4 dana smo pre polumesečne. Jedino... A isplaćena nam je polumesečna, znači 4 dana smo plaćali svog džepa. I to nije, znači, refundirano kako treba. U 11. smo krenuli. Samo da vas pitam, ako je cena mesečne karte, recimo, mi bili 20 dana, po kojoj ceni nam se računa onda dan? Izvešte prisutnosti, to ćemo sa, to sa blagajno najviše. Jesi što deli ono 2800 na 30 dana, pa to je oko... I onda se pomnoži sa 20. To nema smisla. To nema smisla. To nema nikakvog smisla. Da, onda u sledećem mjesecu imaš 5 dana i ti onda moraš da kupiš opet. Ili mesečno ili 5 dana da platiš. Ma ne to, nego platim mesečno, ali mi ne isplate celo mesečno, mi isplate 2/3 mesečno. Vikende ne radimo, vikende ne radimo. Znam, ja kupim mesečno, nije logično, uopšte nije logično. Pa šta da vam radite, nećemo da finansiramo to. Da se vidi ovi koji imaju još 2 meseca ljudi obuke, treba i džepa da daju. Sve što imate, pa i sve napišite. Da i njima se pomogne. Evo, sad još treba i da pišemo. To što barem ste rečiti. Pa mi kad se to izvozim, polni glavnik. Ona nije da prestati na kuburu. Ne, slušajte me. Eto, raspoloži se zato što je gospođa rekla da su validne tamo. I čuti. Te su validne? Ne verujem im. Dve im ne verujem. Dve im ne verujem. I pozovi agenciju. Dve im ne verujem. Pa neće agencija da kaže nije, nego će agencija da kaže jeste. Koju si ti poslao? Čiju si poslao diplomu? Pa vašu. Pa vašu. Vašu. Našu si poslao. Što si ti koristiš našu diplomu? Eto imao sam slobodu da pošaljem vašu. Čovječ obuk je ponovo.